Dame i gospodo, dobrodošli. Dobrodošli. Dobrodošli na audiciju. Omerović, 25 godine i Tamara Balić, 18 godine iz Novog Sada, druga emisija. Balić, ne Balić. Ma ne zna ona, bez, dobro je da ste da išta rekla. Ja ovdje, dobro, došla na snimanje. Dun dun. Dobar dan. Dobar dan. Ana? Jebate, Ana, e! Isto ti jebate, kokoška u onoj tipa zoni. Jebe se sećaš? Vidi, e! Žuća, žuća se mu neći zemlja, ne sećaš je vas? Sećam se, kako da se ne sećam, a šta si sad si u pošti? A jebi ga, Ana, brate, jedno vreme u kriminalu nije bila neka perspektiva, kapiraš? Kapiram. Šćaću, odem u Poišćar. Da, i baš da bram Zemuna, ej! Slušaj ovu foru, kaže meni načini kao žuća ti ćeš na doču. Žuća na doču, ja da nosim dočucima pošu. I kaže mi, slušaj maturi, ej, hoćeš da te prekomanduje na traumatologiju, a? Jel hoćeš da ti polamim frakturu u leve potkonice? Krenim ja da ga šutiram. Motor ima 7 banki. Jako konj. Jel se malo opetu, evi ga. A nije važno, nego i se udala. Si uplovila bračne vode. Pa sad sam između brakova. Ja sam ženio. Ženio, znaš kako mi je lepa žena. Ko ti važa. Rodila mi 2 sina. Kurulja, perka, to je kapiraš. Kapiram. Mnogo je gotim, mnogo je volim. Ali ne voli splavo. Nemoj da priči. Ne voli, plaši se Duna, plaši se one druge reke. Plaši se, ovo kapiro. Ko sam mislio, ko si ti u pozonu, može se promo, ono, na splavo malo. Dosta sad, kokuško, ovo ti u pozoni, ti i ja, što misliš? Mislim, znaš šta, moja tetka sad pravi neki parti, pa ako bi ti ušao do ovo, ono, kokuško, malo napraviš neko tom sviru. Što da ne? Ajde! Pa što čest, pa zapućeš ti pika. Ajde, ajde, šta je ovo puna kuća Batmana, ovo je? Pali me, brate. Čekaj, Žućo, jesi ti zato došao? Da, zato, doviđenja. Alo, mam, lazi, jesi mi dono neku pošću? Ti ne samo da si glupa, nego si pametna. Evo, danas ti pošću ima neka pošća iz Jana, pojmo. Ajde, vidimo se ako se predomisliš malo. Ovo, ono, važi, važi. Žućo, Milan Čavić, 24 godine i Bojan Topić, 18 godine iz Banja Luki, ovo im je druga emisija. Milan, hoće nešto da pita. Majka, kako je šokiran. Prvi put u... Sve u redu, sve će biti u redu. Bio sam prošle godine. Bio sam prošle godine. Pa vi se različujete, pa polako. Bio sam i ja. I ti si bio? Da. A ste sami nisi poznat. A ste bili sami, je? Da, pojedinačno. Da počnemo. Dobro večer, poštovani slušalci, dobrodošli u još jednu emisiju Radio Kejs. Želje, čestitke i pozdravi. Mnogobrojne želje su stigle na našu adresu, ali izabrali smo nekoliko koje su se najviše dopale našem uredniku. Evo prva poruka stiže iz Jajca. Srećan odlazak svekrvi mileniji na groblje želi Zet Marko uz pjesmu. Idemo dalje. Druga želja dolazi iz Kragujevca. Srećan odlazak vjereniku na ratište uz pjesmu. Evo jedne želje iz Gradiške. Pokojne baki izgorelo ju požaru. Želimo pokoj vječni uz pjesmu. Dragovima njenim hodom tiho. Kada je tu svešni. Sljedeća želja nam dolazi direktno sa Banjalučkog Novog groblja, gdje pokojni Milanko svojim komšijama želi dobru noć pjesmom. Hajmo na noge, hajmo na noge, hajmo na noge. Hajmo na noge, hajmo svi ruke gore. I evo jedne želje iz Šipova. Tašta Zorka želi brzo oporavak od teške neizlječive bolesti svom zetu Branku uz pjesmu. Zet ginekologu, srećan stoti abortus, pjesmom. Gdje će ti duša, pa kao znaš, gdje će ti duša, od čega te spasim.
Imamo jednu želju iz Loznice, u Jaku Goranu, liječenom alkoholičaru. Želi sestri srećnu godinu od kako ne pije uz pjesmu. Opijem duh, hajde, hajde, kad će treza, nema bajte. Ma bolji si kada piješ, sve i šiješ. Šrekar Dragan iz Prnjavora želi Snajk Milijani srećan 26. rođendan pjesmom. Ginem, ginem, da ti skinem kariru što šušti. Ako, ako nekad ginem, poginut ću muški, poginut ću muški. Evo nam jedne želje iz Beograda. Srećan povratak kući sinu Jovanu sa neuspjele operacije očiju uz pjesmu. Pogledaj dom svoj anđele, skini to oči u sočiju. Volim ovaj bizar. Svastika brana zetu Igoru zbog neuspjelog seksa želi da preporuči afričku šljivu pjesmom. Imamo nešto iz Jošavke. Srećan 89. rođendan dragoj baki Darini. Želi unuk uz pjesmu. Umri, baba, odmori u grobu, da sve ženim, pa da imam sobu. I... Baja mali krimđeo. Da. Pa umri baba, odmori u grobu da se ženim pa da imam sobu. Pa fenomenalno. Pa ovo je genijalno. Pa ja sam ljubitelj treša najveći. Ja ovo nisam znao. I posljednja. Želja dolazi direktno iz Šimanovaca. Specijalan pozdrav dragom žiriju i da nam što prije ozdravi pjesmom. Strika, 16 godina iz Beograda i ovo mu je prva emisija, ali nije prvi put kod nas, već... Drugi. Molim vas. Drugi. Tri put srpski. Priđi malo Aleksa napred, malo ono nas, e, to. Veče, veče, čao, čao, vozrica, čič, kulje, kosica, pa dje ste vi raja, šta je, nema vas. Džes Milošiću, sreće moja malena, kak je zbato, gej, bojice, nemoj nosto više, ljubite maca, molim. Živću gigante, ba, gledam ti ispod uvašenu trepcu, ti sto puta naka, malo pol kosa, stav ovo nešto to, malo ga stisni bolam, hajde. Kanču dušu moja, šta se osušio, nema ba, cecio, živio, vidite. Evo me malo, tu sam se ugojio 20-30 kila. Dobre. Moram nešto reći. Sire. Hajde daj definiciju demagogije, inženjeru si se tetoviranom sisom na ljevoj ruci. Gospodžo, vi pitate to, savršeno normalno, kome se raš šta hoćeš. Kad mi neko, bilo kako uze Mirjanu Lava, bilo kako je bitno u gradu, usta, opet ću mu izaći. I savršeno sam bio pristan, papu, ovo me je futbal, će onda sam pokazao šta znači biti magu. Jer imam duplu, imati i kućno vaspitanje, i biti obrazovan, edukovan i načitan, što ovdje nismo vidjeli. Hoćemo pjesmicu, hajmo! Pusti muziku! Idemo, muzika! Već mi šalim ti usne, a krko da se zusne. Ne zna više koje bićo si tam u sebe. Srce mi je prešlo s desne strane, pa nikako da stane. Kao bubanj rupa zbog tebe, hajde da plešemo. Tijelo uz tijelo, biraj me za ovaj ples.
što živeć će zemlja tres. Sve što imam, sve što znam, spreman sam da dam. A usne bi ti šapnuo, sve što bi ti radio, zbog tebe crnom kosom, sve bi izdao. Anja Babović, 19 godina iz Podgorice, ovo je treća emisija i nikad se više nisu smeli. Ja ću da se nadovežem na te pjesme, šta da radim? I dalje stav imaš ovaj, znači opusti se. Tako je, tako je, tako je. Ja ću isto da pjevam, ako nije, mislim da repujem, ako nije problem. Može, kako da ne, ajde da je problem. Evo Andrija do sad repuje. Audicije, nešto novo na prostorima našim, izlazim po treći put i uopšte se ne plašim. Uvodi pravu komediju na velika vrata, a za glupe ljude stand-up bude poput atentata. Tu je maca, potpuno lud lik, zaštitno lice televizije je Pink. Pink, on je Pink Salame, zaštitno lice. El Toro. Evo, Uke ti pomaže. Slušaj, Uke ti pomaže. Šifra džamije, Allah i 1, 2, 3, lijepe moje oči. Showman broj 1, često ovdje će pomoći. Na nastupima često viče, skače i divlja. Ne brinite ljudi, pitoma maca se samo igra. A Kalinić Milan poput mene često mijenja stajlinge. Da nas je u odijelu, a sutra će biti obučen kao roker iz bivše Jugoslavije. Voditelj i glumac, a također je iz žiri. Teško ga je nasmijati, a još se teže smiri. A ovo što radim predstavlja veliki rizik. On i njegova kosica plava, prošlog puta rekli su mi da smara i već nedelju dana ne spavam i ne mogu da se oporavim od tog komentara. U prošlom nastupu ispalio me jako, ali nema veze jer ja ću sad pričam sa Živić Markom. O Bože, da li je ovo moguće? Čovjek koji na najljepši mogući način kaže ružne stvari. Da ti zeleno, a opalio bi te čekićem po glavi. Ono, dobar si jako, ali ipak ti nešto fali. Ti stvarno super tenis igraš. Mali problem je što nemaš ruke, ali bit ćeš drugoligaš. Gospodin čovjek ne želi nikome da nanese štetu, pa čak ni kad bi neko došao i sa ođe da izigrava pincetu. Andrija... Andrija, naše gore list, obraz nam čuva i nije što je naš, ali stvarno izuva. Kao član žirija, definitivno je kompetentan, ođe mu samo fali Anđelka pa da bude kompletan. Dobila si zeleno od mene, ne morate. U prošloj emisiji pitao me da li mi je ovo bitno. Ljudi, ne možete reći da vas nisam zabavila ni malo. Publiko, ne budite škrtice, ja sam ovdje došla čak iz Podgorice. Morate priznat da mi je tekst stvarno dobar, s obzirom da pisala sam ga sama. On je ono što bi Bosanci rekli, drama. Rekli su mi da ne probam, da ne dođem, jer Podgorica je mala. Ona Beogradu dođe kao neka velika fiskulturna sala. Ali ipak sam došla da probam, jer ovo dođe kao neka dodatna obrada tehnike. Znam da nisam najbolja, ali ne viđeh ni dostojne mi replike. Aleksa Strika iz Beograda ima 16 godina i ovo mu je druga emisija. Aleksa, izvoli. Dobro večer svima, znači, sad smo ispred studija napravili jednu glupost, znači, ubili smo oko 15 ljudi, a ranili 45, ali nema veze, znači, pitate se kako sam ih ja ubio. Pa ovako sam ih ubio. To je ono što Kalinić nikad neće imati, ovakve mišiće. Ovakve mišiće se dobiju jednim treningom, znači, to je jedan lagan trening. Uradim jedan sklek, skok i optrčim jedno 200 km za sat vremena oko Save. Ispričat ću vam jednu priču što se dogodila predno 40 godina. Ulazim u Majestic, tada već popularan na Zvezdari, i zatičemo trojicu ljudi onako u našem separeu. I prilazimo mi njima, sada je rekao, dečko, znaš li da sediš na našem mestu? Ja te molim, skini taj sad, daj nam Motorola i ajde sad da se lepo obračunamo. Konobar vadi kalašnjikov, počinje da puca. Tri reda metaka ovdje meni napravi. I jednog udarim rukom, ovaj mene udari nogom. Ja trećeg zabodem glavom, oni dovode bazuku, probiju mi telo, svi organi padaju na pod. Ja njega udarim rukom, oni su sa Kalemegdana donijeli top. Meni su glavu probili, glava na podu, ja i dalje nastavljam.
Udarim jednog rukom, treće glavom. Bežimo u WC da bežimo, grčka policija. U šest sam bio u Grčkoj. U sedam sam iz grčkog zatvora pobegao za Pakistan da večeram. U osam bežimo za Venecuelu, u devet sam na farmi. Jebavu. Dalje, dalje, dalje. Da bi u deset nasikao jedne crteže, to je prvo sam pokrao markere na farmi pa nacrtao crteže. Samo da ih donesam, znači. Odlično, kralj, odlično. Znači, vrati se sam. Ajde bre, beži. Ajde. Ovo je Milan Kalinić, za njega sam 10 sati crtao. Ovo je jedna tvoja kosica, znaš, malo onako. Kosica. Vrlo lepo. Hvala. Ovo je Sofija, malo je pogubljena, vidite, ali dobro, i dalje je kao lepa, recimo. Drži polako pred kamerom da se vidi tu, da slikaju se. Ovo je... Ajde. Dobro, dobro. Ajde. Ovo je jedinčan čovek, nije Marko Živić, nego Maca. To, živam te. Hvala. To sam garantija. Ovo nam je Marko Živić. Znao sam, majke. Ovo je Crnogorac. Ja molim da žurim, stigla je ispred patrola pa da me ne uhvati. Ćao. Dalij Prglubović, 26 godina iz Zemuna, ovo je treća emisija. Hvala ti. Dobro večer svima. Znači ovako, uveče kasno čovjek legne, budi se ujutro 6 sati, navija sat, međutim već u 5, naravno, klinci počnu da skaču po glavi i kreću sa pitanjima od samog jutra. Mama, mama, šta je to bordes? Kao, pa pitaj sestru. Kao, pa nemam sestru. Kao, pa to je, mislim. Onda dobro. Opravo, ne bolje. Žuri, ajde. Dobro, ne žurim. Drugo... Sve ga više gotive. Majke moje, on je odličan. Morbidni... Morbidni medicinski rad. Morbidni radiš u mrtvaš ili na prevenciji. Pa posle ove misli će početi. Jesi čuješ s Nadom Acurom? Sećam se prošle nedelje. Čuje. Gospodin se preziva Macura. Ajde. Sljedeće pitanje je ono kao, mama, mama, kao, da ti pitan, zašto Maja nije s nama upisala četvrti razred? Kao, pa čerko, rekao sam ti umrla u trećem, razumiješ? Jaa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 a
Vučić i Kadalibor, mislim. Još, da bi obrnuo klub. Buriš se, znači, buriš se, ujutro odlaziš na posao, kada zove ključevaš ordinaciju, sedneš unutra, grejt, katastrofa, ulazi džafter, predaje knjižicu, sedne sa ženom, čeka i gleda, miriše prste, onako, pita, ženu, dođ vamo, znaš, i ona dolazi kao, reci šta je bilo, kao, šta je bilo, blatu ili gona, znaš, i on gleda ovako, kao, pa, daj, kao, pa meni deluje su gona, kao, kao, pa ja se čudim, šta će blatu u dupe, to je, znaš. Gospode Bože, i sedi tako divni on čekonici. Čovjek, čuri, divni čovjek. Sedi dalje on u čekonici i dere se, naravno, red, katastrofa, ne može drži, kaže, hoću li ja bre više, kao, dobro, džaftere, šta ti je, kaže, pa ne mogu više izdržim, boli me k***a. Svi se smeju, kažu, pa jesi ti normalan, nemoj tako, pred ljudima, reci, boli me grlo, znači, slaži nešto, kad uđeš kod doktorke samu ordinaciju, onda reci, boli, šta te boli, kao, koji ti je problem? Ulazi on u ordinaciju, proziva ga doktorka, sedi, vidi troje ljudi pored njega, pita doktorka, jeli, žaftere, šta ti je, kaže, pa boli me grlo, doktorka, znaš, kao, kao, pa kad gutaš, nekad je. Divni kulturni čovjek. Idemo dalje. Ostaje sam u ordinaciji, kaže doktorka, dobro, skini se, skida se on. Kaže, morat ćeš da prestaneš da masturbiraš, kao. Kao, pa zašto doktorka? Pa mora da te pregledam, znači. Završava se posao. Kako mu se dopalo, vidim. Dobre, mogu završiti, da vam priču. Prva čiga je bila crven ban. Dobro, znači, završava se posao, imamo zakazanu utakmicu medicinari protiv popova.
pukli smo 15-0, mislim, nepravda, stvarno, mislim, stavili Kaluđericu na go, nije primila 35 godina, mislim. U milion. Ma, milioni prolaze pod nas. Ko te zove? Ko je tebe zvao, car? Šta? Samo, kolega će doći. Ti si bre, ne, ovo sve, sve goluda. Ja, ljudi, ja, meni stvarno mesto nije ovo. Vi nas okupirate, bre, vi ste ljudi nas okupirate. Samo ne mora preuzdravati. Ja krećem da se... Ona je što se znoji. Ona je što se znoji. Samo pazi, nemoj se ubije. Oni delo tutku krene da... Stani. Sakri se ovdje. Sakri ćeš se, druž. Ajde, isi normalno. Jesam bio. Vidimo frizure. Meni će da pređe neka bolest. Vidimo frizure. Isto ko na neki vilenjak i šume da ispočne. Udaj nova za zelena odmah. Titanija i Obero, nastavi. E, ali gledajte, oni imaju nastup, već tamo moraju da ga počne. Nemoj zezati. Tako da, ajde, ukrenite odmah. A ne javi. Ne javi ću tamo. Ne javla. Ti put sa nama Milan Čavić i Bojan Topić iz Banja Luke. Pa di, igrali smo žmurke, pa se sakrili. Boki! Dođi, dođi vam. Daj, nemoj. Ajde. Ajde, idemo ono što smo se dogovorili. Koji je ovo? Onaj skeč što smo se dogovorili. Koji? Onaj skeč što smo se gore dogovorili, nemoj me zezat. Aman, koji? Onaj politički skeč što smo se dogovorili, nemoj me zezat, čovječ. Koji, bolan, reci? A to, pa politički onaj, ja političar, ti masa. Ma, mojki, gdje ćeš ti biti političar? Gdje stani, bolan, dođi. Pa jesi nekao pomoć? Gdje ćeš ti biti političar? Pa kad mogu ona trojica što ne mogu i ja. Ma nisi ti toliko blesav. Aman za vježbu, za audiciju, nemoj me zabavat. Pa šta ću ja radit? Ti... S mene slušaš? Ja tebe slušam. Navijaš? Ja tebe navijam. Gde navij me, majke? Stani, bolan, jes normalan, nisam lutka, gdješ me navijat? Stani. Znači, ti mene slušaš. Jo, navijaš. Ja tebe pravim budalom. Ništa ti nije jasno. Ja budala! Ama nisi ti budala! Budi ti budala, budalo jedna! Ama nisi ti budala, Maša je budala! A Maša je budala! Pa da, puno ljudi budala! Puno ljudi budala, budalo jedna! Pa budalo jedna, da. Jel može? Jel može? Može, joj joj! Znači idemo. Drugovi i drugarce, oni političari od ozgo... Zvezd! Zvezda, zvezda! Kaka zvezda, bolan, jes normalan? Pa jes rekao da navijam? Ama za političare! Političari, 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 čuti, političari! Čuti, budalo jedna! Stan, čuti malo, čuti! Pa kako će navijat? Pa ti nisi normalan. Ti imate... Jel iz dubine duše? Pa iz dubine duše, pa da. Pa da. Znači idemo iz početka. Ajmo iz početka. Drugovi i drugarce. Oni političari od ozgo misle da mi njima ne možemo od ozdo. Ako mi od ozgo, oni će svi od ozgo. Ne mogu da se ponašaju tako kako se ponašaju. Pa budalo jedna, što me gađaš? Ko te gađa? Ti me gađaš, budalo jedna, što normalan? Ja te gađam. A ti me gađaš, što normalan? Ne gađam te ja. A ko me gađa? Neko iz mase. Simpatikus. Ti, majke, mi nisi normalan. Pogledaj se na što ličiš, majke. Ko da s glavu govnetom namazujem. Ti mi pričaj, budalo jedna, pogledaj sebe. Šta je? Ko da s glavom puru miješao. Šta je? Jesam. Izvinite. Šokira tri puta i ovo je četvrti put da će nas sigurno šokirati svojim tekstom. Dalibor Golubović, 36 godine iz Zemuna. Ja ću sedeti da te odgledam. Hvala puno. Ništa, pošto je tamo bilo rezervisano za glupi vic, ovdje će za jedan morbidan vic ovaj... Naravno. Ajde, počnemo, recimo, počnemo vic. U tvom duhu. Ništa, ne očekujem. Ništa, ne očekujte, ne očekujem. Ti kao medicinski tehničar normalno da pričaš morbidno. Normalno pričam medicinske stvari. Eto, kad smo kod toga, došao ciga kod doktora i kaže, doktore, ne može žena mi ostane trudna, šta da radim, znaš? I kaže, doktor, pa ništa, cigo, koliko puta imaš seks u toku nedelje? Kaže, pa i ono dva puta. Kaže, ništa, sad moraš jedan put dnevno. Znači, za nedelju dana dođi na kontrolu, pa ćemo da vidimo. I ode, ciga, proba, nedelju dana, opet vraća se. Doktore, ništa, opet. Kaže, ništa, učestali dva puta za redom, nedelju dana, dođi na kontrolu sigurno. Opet, ciga, dva puta za redom, cele nedelje, ništa. Dođe i kaže, doktore, šta da radim? Kaže, ništa, tri puta za redom mora da uspeš. Dolazi ciga kući, vidi komšiju, savio se, liže dole. I kaže, jao, brate, pa znači ti mi jedeš decu.
Pakao. Pakao, a još je. Ništa, znači... Znači... Svi smo u životu pokušali da imamo neke čudne devojke, naravno... Baš mi je čudno za tebe, imaš čudne devojke. Prvi pokušaj da vidim svoje seksualno meće bio je sa Mađaricom, kažu oni su najvatrenije, najbolje ocenjuju, rekao ajde ja da pokušam, odem ja gore do Mađarske, naletim na jednu, krenula je ta priča, rekao ajde da probamo, krenem jednom, dva put, tri put, rekao reci ocenu, gleda me ona kao pa trojka, znaš. Ja se iznervirao, rekao molim te, rekao ja to moram da popravim, krenem opet, udri, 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 pogleda me ona, rekao pa je četvorka, znaš. Rekao dobro, ajde ponovo, i nastavim ja, nastavim, udaram, znaš, rekao, 4 plus, kao, ajde još, kao, 10 minuta. Ja rekao, molim te, zaključi 4, kao da idem, znaš, to. Sljedeća veza je sa gubavkom bila, kako zove, kratko je trajala, kako zove, dobio sam nogu posle 10 minuta. Dobio sam nogu posle 10 minuta. Sa gubavkom se zabavio. Pa moram. Onda je na red došla nimfomanka. Koja je došla? Nimfomanka Plavuša. Sve je to super bilo. Jednom za put za redom, dva, tri, četiri, pet, šest, ono više ne mogu, oteko, kako zoveš, šta da radim, trčim do frižidera, bar negde da se ohladim, juri, ona mene juri, znači trčim, dolazim, otvaram frižider, vidim teglu s jogurtom, ubacim unutra i ona stane iza i gledam ovako i kaže, da sam juče umrla, ne bi znala da ga tako puniš. Mislim... I ovaj, na kraju, eto, ta... Nema potrebe, nastavi, baš je zanimljivo. Može, ma, dobro, je. Eto, još jedna u nizu, kako se zove, znači, upoznali smo se slučajno, šetao sam parkom, zaglavila se, u blatu vozila invalidska kolica, nimala noge, ovaj... Pričam mikrofon. Ha, znači, invalidskim kolicima nimala noge, ja rekao, ajde da joj pomognem, izgledam ja iz blata, dovezi me do kuće, dogovorimo se sljedeći dan da se ponovo vidimo tamo, eto, bilo je baš drago što je mene upoznala, nađemo se u parku. Pitao na mene kao, kako ja tebi mogu da se odužim što si ti tako dobro prema meni, rekom, ne možeš nikako, rekom, stvarno nema potrebe. Kaže, molim te, ja bih htela da imam seks sa tobom. Rekom, ajde da probamo. Kaže, ništa, odvezi me do onog drveta, odvezem ja nju do drveta, ona se uhvati za granu gore. Kaže, odradi ti sve što treba, odradim ja sve što treba, spustim je u kolica, vratim kući. Gleda me njena majka, plače od sreće, kaže, sine, kako si ti divan, svaka ti čast, hvala ti što si je vratio kući. Rekao, pa mislim, što je ne bi vratio? Kaže, pa ima mangupa, kao jebuje, pa ostave 3 dana da visi na drvetu. Može. I eto, za kraj poenta priče, kako se zove, odem u javni WC, možda vam nekdo... Posle svih tih iskustava odem u javni WC, stanem tako sa strane, zavuku ruke u duksiricu, rekao da niko ne vidi, stane lik pored mene, gledam onako snuženo, rekao šta ti je, rekao ba ništa, rekao nemam ruke, ja piški mi se, da li bi mogli mi pomogneš nekako. I on sažali se na mene, rekao ajde ti pomogni, izvadi on, strese, vrati nazad. Gleda me, kaže, dobro, sve je okej, okay, kao, pomogao sam ti, kao, mogu sam da te pitan, šta ti je to zeleno, kao zove na njemu, rekao, izvadi ruke, kažem, ne znam, zato ga i ne diram. Kao? Aleksandar Stevanović, 16 godina, iz Užica, po drugi put sa nama. Treći. Pa repši ništa, ja sam nagađala da drugi, pa, ali evo treći. Kako je. Pogrešiš? Pogreši čovjek. Ne, ja kažem, ti si baš iz Užica, ne, stara, tekst ne, prije. Kako nisi ubao? Ne mogu, ja to ne umem. E, ajde, dobro, vas dvoje na kafu, će tići pa će se ispričati. Kada? Ja ne pijem. A pogledaj što je divno, stoje ovi baš sačuvaj, kablo po leđima. Transformers. A znaš zašto, ona iz televizije. A ne, ona se druži s onim Michael Jackson. Televizije, pokupite te kablove i... Hajde, momak. Hoš ti da nastupaš? Ajde, rokaj! Ajde. Znate svi da, otkad sam raskinuo sa devojkom, pao sam u depresiju. I... ja kad padnem u depresiju, svaki put non stop samo po ceo dan gledam TV. I tako neki dan ja uključim TV i ono ovako, Kinezi, Indijici, mala nevesta logično, Španci, Mađari, sve bez prevoda. Evo napokon nešto normalno, Bear Grylls, znate onaj što preživljava jedući mravo i prašinu šta god.
I taj Bear Grylls u tom trenutku nama objašnjava kako da preživimo 7 dana u nedođi jedući isključivo govno od bizona. Kako? Govno od bizona. Jeste, ali tako ona objašnjava. Govno od bizona je puno minerala i vitamina. Pa jeste đavola. Pa nije ni bizon toliki bizon da sere minerale i vitamine, zar ne? Onda, kad kaže, sam, u ovoj ne dođi, ma jeste, a ko ti drži kameru, mislim, koliko ljudi stoji tu, ne razumem. Ali najjače mi je kada je rekao, sam, moram nešto da preduzmem, vidi mrtav jelena na sred puta. Odraću ga i napraviti jaknu od njega. Još samo da upalim vatru pomoću ova dva kamena. A šta ako se meni, ne daj Bože, ne pojavi mrtav jelena na sred puta? Ili nađeš se u takvoj situaciji, umjesto da bežiš, tražiš pomoć, ti ko budala 2 sata pomoću 2 kamena pokušavaš da upališ vatru i kažeš mamom u njegovu kaku mu uvek uspe iz prve. I onda sam prestao da ga gledam. Shvatio sam da je prevara. I šaltam ja dalje. Zvem je Švicarske, hteo bi da pozdravim sve u studiju, posebno Sašu Popovića nje. Ja sam s ovim preparatom mog unuka spasla. A sad sam ga je želila. Zvezdu, daj gol, daj gol. Sa pola terena dam gol. Jer ja sam stvorena za to da dam gol. San medom, Zlatko, Herbiko, Zlatko, Herbiko, Zlatko, Herbiko. Ute, ute, papa, ute. Ute, ute, papa, ute. Ute, papa, ute. Bolji život da ga zgradim poput igra. Pam, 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 pa, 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 pam, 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 pa, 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 pa. Ugasio televizor, to je to. Hvala.